Tarina Bojić ide u osmi razred i peva pesmu Čekala sam čekala, dragog čitav da... Ne, nije to ta pesma, ali pesma jeste Čekala sam čekala. Ajmo, Kaća, iz publike se čuje. Kaća dolazi, staje ovde na binu, poklanja se, uzima mikrofon i kreće, izvoli. Hvala ti, Katarina, evo to je i Mica da dobije. Oh, evo, pazite sad ovo. Čekaj, sad čekaj, sad čekaj. Pa ko gde si krenuo? Vidite, mole vas, ovo. Vidite, ovo je festival, ljudi moji. Ovaj ode za njom. Ovaj nastupa za dve godine, vidim ga.